Danas za vas jedno internacionalno pitanje. Danas smo vas pitali šta mislite o tome što Kinezi štrajkuju pošto nemaju svoje groblje. Ne znam. Pa ja sam nešto čuo. Gde? Ja znam da su došli, a gde su, nemam pojma. Ne znam to. Samo ne znam na kom groblju, ali nisu nešto zahtevni da zahtevaju isključivo svoje groblje. A gde idu, gde se kopaju, ja pojma nemam. Mada su druge vere, druga religija. A gde su? A znam da su došli. Pojma nema. To ne znam. Nemam, stvarno nemam pojma gde. Ne znam, ja ne mogu da vam kažem, ne mogu da vam lažem, ne znam. Pa ne znam, možda ono kao Orlovača ili šta znam, ne znam ni kako se sahranjuju, možda se sapaljuju, možda urne. Ja nemam ništa protiv Kineza, zašto, neka ih. U principu, koliko znam, na kojoj si opštini prijavljen, na toj moraš i da se sahraniš. Pa možda oni i ne umiru. Ne znam, nešto sam ispustila to, verovatno, na predavanjima. Sve kinesko. I šta sad, da i otvaraju i njih, pa šta ćemo mi sirotinja da? Moramo da živimo, da se obučimo, tamo je jeftinije. Pa jeste, ozbiljno vam kaže, a svi kupuju od Kineza. Radio